Ćao drugari, sama da Serbian Enderman, a vi gledate 6. epizodu Minecraft preživljavanja. I pre nego što počnem da pričam išta o igri i samoj epizodi i bilo šta, želeo bih najprije da vam se zahvalim za nevjerovatnih 3000 subscribera. Znači ovo nikad nisam očekivao da ću imati 3000 subscribera, niti sam očekivao da ću se ikad ozbiljno baviti ovim YouTubeom. Sada malo kažem ozbiljno, pošto ipak to je kanal od 3000 subscribera, što nije baš toliko malo. Ovo više nije YouTube account kome se kače snimci, nego postao ono baš kanal. Uglavnom nikad mi nije ovo bio cilj da imam 3000 subscribera, da imam veliki kanal i tako to. Iako još uvijek nije ni baš toliko velik, ali ja sam baš sam zadovoljan sa svojim kanalom. I jako sam zadovoljan zato što sam ja uspeo sve ovo da ostvarim bez onog kao reklamiranja. Kako reklamiranje? Ne ono šerovanja po grupama kao što rade drugi youtuberi. Ono po gaming grupama i to ne razumijem. Mislim nisam ni ja ni to radio. Nego uglavnom ja nisam kopirao komentare odnosno pastao komentare. To jest moje linkove po komentarima, niti sam smarao ljude niti ništa. Tako da sam jako ponosan što sam uspeo 3000 subscribera da nakupim onako baš na čisto pošten način, tako, ako mogu tako da kažem. Tako da tema od današnjeg klipa će da bude YouTube, da. Tako tema će biti YouTube i šta još reći. Pa da, sad ću počnem da vam pričam o toj temi, nego pre nego što krenemo ispričam samo nešto što planiram da uradim za ovu epizodu. Najprije kao što vidite stavio sam default teksturu. Zato što on se prethodna tekstura nije svidao, tako da do kraja serija verovatno nećemo mijenjati teksturu. A i sad sam počeo kako da kažem, sve ovo ću da prilagodim default teksturi i ove gore, ovaj storage room se već prilagodio default teksturi. Jedino tu dole deo, pošto ova prostorija inače nema nikakvu svrhu, već samo to je glavna funkcija ove sobe bilo onako da bude lepa, onako da bude lepo ulaz u kuću, ali pošto više nije lepa, nema više funkciju, tako da ćemo to isto da preuredimo malo. Evo kuća s polja izgleda isto ružno, a nema veze, sve ćemo mi to popraviti. Tako kad mi da pređemo da pravimo kuću, a ja ću da vam pričam o toj mojoj YouTube karijeri, kako to vi zovete. Dakle, mnogi od vas znaju da sam ja počeo da snimam za YouTube, odnosno otvorio sam kanal 3. marta 2012. Ali malo vas zna da sam ja pre toga imao još jedan kanal. Dakle, kanal se zvao Duka Minecraft se zvao i tu sam snimao Minecraft, što je dosta čudno, tako, Zapravo ne, ovo treba da srušimo se. Uglavnom ja sam na tom starom kanalu, ja sam snimao let's play preživljavanje. Mada to je bilo jadno, zato što sam bio klinac i bio sam noob. I šta sam još hteo reći? Da, uglavnom ja sam na tom starom kanalu, snimao sam to kao preživljavanje i to, i uglavnom to nije sve bilo glupo. Ništa nije valjalo, međutim ja tada kad sam počeo da snimam, nije bilo jako puno youtubera na YouTubeu, ja mislim da sam jedan od prvih koji je počeo da snima. Zato što tada, kad sam ja počeo snimio, nisam vidio nikoga od ovih za koje danas znamo. To jest ove manje kanale danas. Znam da mislim manje, ono do 5000 subscribera. Dobro, ovo smo iskopali, sad ćemo samo da postavimo zemlju. Ovo tu pravim kao neku štavu, kao neki zaklon za ove krave, kao od kiše ili bilo čega. Nego ja sam na tom starom kanalu, snimao sam taj survival i to nije ničemu valjalo. I onda sam posle ubrzo to prestao da snimam. I što je zanimljivo, ja sam na tom starom kanalu već počeo da snimam shortove. Ovo nije zemlja. Ja sam počeo da snimam shortove, ali ne onako shortove, ono kao sa pričom i to, nego sam bio napravio neku mapu.
mapu, htio sam kažem map na engleskom, ali sam prebacio na srpski u toku izgovora reči. I onda sam rekao, što mi je jezik utrno. Dakle, ono kada napravim tako neku mapu, ja snimim kao triver za tu mapu, ali onako iz, kako da kažem, ne iz onako svoje perspektive, već iz drugog ugla snimim sebe. To sam radio pomoću neke komande koja je bila dostupna u single player komandama, to je zapravo bio mod. Komanda se zove freeze cam i ona vam je pružila da možete da zaustavite vaš pogled u mestu i onda da kontrolišete tako igrača. I onda se tako snimate, što je bilo odlično za shortove. Tako da ja sam tu bio malo sam nešto pravio shortove, te trivere za mape i tako to. A to je bilo glupo, malo da znate. Ali, mislim, to je onako bilo jadno, to nije bilo ono kvaliteta kao što shortovi nikada nisu bili na kanalu. Znači nije bilo dobro kao što moji shortovi nikad nisu ni bili. Tako da eto. Nego ovo smo sad završili i ovo ćemo namestiti kao za vodu nešto. I ja sam na tom starom kanalu, ja sam ubrzo, odnosno 3 mjeseca kasnije, ja sam otvorio novi kanal The Serbian Enderman na kome sam planirao da, to je ovaj kanal, na kome sam planirao samo da kačem te shortove. I tako je bilo u početku, ja sam sa svojim drugovima sam pravio shortove. Mada u početku ti shortovi nisu bili onako dobro kvaliteta kao što nikada nisu ni bili na kanalu. Tako da eto ono. Nego moji shortovi tek su počeli da dobijaju na kvalitetu tek kasnije. Odnosno pre nego što sam prestao da snimam ove shortove. Ti poslednji snimci su dobro kvaliteta. A je prehodno to ništa nije valjalo. A evo uništit ću ovo pošto znam da vas nervira. A sad postavim sve ovo. Nego dok sam ostao, da ja sam sa svojim drugovima snimao te shortove i to, i kanal je jako sporo rastao zato što se mi nismo reklamirali i tako to, nismo bili sebični pa da se reklamiramo. I kanal je jako sporo rastao, prosjek je bio 10 subscribera mesečno. Dakle, taj prosjek subscribera je bio oko 10 subscribera mesečno i mi smo zapravo bili zadovoljni time. Ali nikad nismo planirali da imamo 3000, to jest sad sam ja jedini sam ostao na kanalu. Ali nikad nisam planirao da imam kanal od 3000 subscribera. Eto, da smo ovo sve ogradili i sad možemo da unesemo ove krave unutra. Opet da pojednem samo nešto. Nego i tako smo mi snimali smo neko vreme i onda krajem 2013. imao sam oko 750 subscribera ako se ne varam. Priča za kraj 2013. ako vam nisam rekao, mislim da jesam. Svejedno. I tada je, znate ko je The Big Nova 61? Ova svinja nam ne treba. Znate ko je The Big Nova 61 i on je, kada je bio prestao da snima, spomenuo je da postoji jako puno kanala. Aj krave, dođite. Da budale. Dođi bre. Evo tako. Evo, The Big Nova 61 je u svom klipu kada je bio rekao da prestaje da snima, spomenuo je da ima dosta dobrih kanala koji su vredni pažnje, ali nemaju, to jest nisu primećeni. I tu je spomenuo i moj kanal. I onda za jako kratko vrijeme ja sam nakupio 1000 subscribera, tako da sam početkom 2014. već imao 1000 subscribera. I tada sam, pošto moji drugovi svi su prestali da igraju Minecraft, svi sa kojima sam bio tada snimao, šta ću, ja počeo sam da snimam ove Let's Play. Znači snimao sam ove, kako se zovu, Skywar i samo Skywar. Pošto nisam znao da igram Hunger Games.
O, to ćemo da uništimo. Ja eto sad to da vam ne pričam, pošto nemate šta se priča, uglavnom znate sve što se izdešavalo, ništa posebno. Znate šta sam sve snimao, tako to da nema potrebe da vam pričam. Pošto ono od Skywara pa evo da sada do preživljavanja, to je sve isto. To jest između 1000 subscribera i 3000. I evo tek sad smo uspjeli da pređemo 3000. Tako da je sada još ozbiljnije to. Nego najveći uspjeh na kanalu, mislim da je najznačajniji klip na kanalu bio onaj Šeitanov ratnik parodija. Local difficulty je... I da, 27 je dan. Pošto nisam dugo snimao. A skupio sam samo resursi i pravio sam sobete. Ja nisam ih... to ne veze, ajde. Prvo da odspavam, ponoći da nastavim. I samo da odspavam, evo. Tako, uskočio sam u krevet. Dok ja sam primetio, svaki put kada u Minecraftu legnem da spavam, meni se spava u realnom životu. To je tako realistična igrica, ono da je to moćno. Nego mislim da je najznačajniji klip na kanalu Šeitanov ratnik parodija, zato što je taj snimak uspeo da nasmeje jako puno ljudi, što je meni bio jedan od ciljeva još od početka. Glavolje. Kako su slatki. Ajde ih slikamo za thumbnail. Ajde, gledaj u kameru. Bravo. Iz prve uslikao dobru sliku. Tako kao što sam rekao, najznačajniji klip na kanalu bio je taj Šeitanov ratnik parodija, a najuspešniji... Pobeže! Kako je izašla? Nije on vuda valjda izašla. A, dođi vamo bre. Ili je to neka krava što je bila tu pored. Sad ni ja sam ne znam, ajde upadaj. Zaglavila se. Hoćeš, nećeš, ne moraš. Dobro. Neće. Ja sam lepo pitao, ako neće. A nego najuspešniji video na kanalu bio je trgovina u Minecraftu, zato što ima 25.000 pregleda i... i oko 600 lajkova. A i zaista je dobro urađeno. I jako puno truda je uloženo u to, to ću isto da vam kažem, pošto to je nešto važno za kanal. To je video u kojoj je najviše truda uloženo, znači oko 2-3 dana. Ono ustajanje u 6, onda radim ceo dan na animaciji, random i tako dalje. I sav render ukupno je trajao oko 25 sati. Mislim ukupno. Ja sam rendovao scenu, bio sam nekako znam šta napravio, tako sam rendovao. I sve ukupno, to vrijeme bilo 25 sati. Tako da eto, znači dosta truda je uloženo u tu animaciju. Jednu noć sam legao u 3 i ustao sam u 6 kako bih odmah nastavio sa rendanjem. I onda sam poslije bio legao u 12. A prethodnu noć nisam ni bio ni spavao. Tako da eto, toliko je moćna ta animacija. To je rezultat tog svog truda. I voice actori su moćni, su jako dobro radili svoj posao, to moram da napomenem. Ajde. Ajde još jedan put da pokažem. Ovo kravo stvarno neće ovo. Ovo stvarno neće. Šta me briga, ne moraš. Još ovdje samo da razbijemo i time ćemo završiti ovu epizodu. Nadam se da sam vam sve ispričao. I da, ako vas interesuje još nešto, pitajte u komentarima, možda vam čak i odgovorim u sljedećoj epizodi. Opa, ajmo mako maču ruku. Ajde ovako da obučemo, pošto onda smo više cool, tako. Op, zoom. I eto, to je bilo to od ove epizode, nadam se da ste uživali. Ako vam se epizoda svidjela, lupite like, ostavite komentar, subscribe-ite na moj kanal ako još uvijek niste.
šerujte, šerujte, ako je to ikad iko radio. Dislajkujte ako treba, radite šta god mislite da je ispravno. Eto, to je bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!